Svane Kuzmanoviću, posle prve utakmice i osvojenih bodova, sledinjem taj Hajduk Veljko, ekipa sa kojom imamo neka gorka iskustva, ali novo je prvenstvo, ja bih rekao nova računica, novi način razmišljanja, novi tim, novi trener, tako da želeli bi da verujemo da ćemo u Negotinu imati pravu sportsku atmosferu u kojoj bi Radnički trebalo pokaže svoje vrednosti. Tokom ove nedelje se ozbiljno radilo i sa kakvim razmišljanjima, odnosno kakvom konstatacijom posle svega što ste do sada radili, krećete za Negotin? No, mi uvek imamo obavezu da igramo maksimalno pozitivno svaku utakmicu, znači gledamo da igramo najbolje što znamo i umemo u trenutku, nadajući se da će to biti dovoljno za osvajanje celog plena. Tako da u nedelju pripremamo celu za tu utakmicu protiv Hajduk Veljka u Negotinu. Tu je ekipa kao i svaka druga za nas, prosto gledamo svaku nedelju kao novi izazov. Kako je situacija u vašim redovima, kako se to kaže da mi gledamo sebe? Pa dobro, pravo nastupa u ovoj utakmici će dobiti igrači koje nismo mogli da računamo u prvom kolu, Panića, Acu Stojkovića i Mladena Petrovića. Tako da, eto, ubijamo redove, skupljamo se, ono što kažu, i nadam se još jači ulazimo u nastavak prvenstva. Atmosfera je dobra, nema povređenih? Pa nemamo povređenih, radi se jedna radna atmosfera, puni smo, eto, samopouzdanja, entuzijazma, i ove pripremne utakmice, rezultati, pa i prvo kolo protiv jednog neugodnog protivnika, Trstenika, gde smo, mogu da kažem, onako i lakše nego što smo očekivali, došli do tri boda. Da li se primećuje, odnosno u kojoj meri ste vi zadovoljni onim kako tim raste s obzirom na vaše zahteve? Pa mogu da kažem da i neke stvari su sigurno nove za igrače, treba im dati kredit, treba brzo da se transformišu, nadam se da će pratiti zahteve, ja imam visoke standarde, nadam se i svi u klubu, tako da mi samo očekujemo da igramo najbolje što znamo i umemo i da će to uvijek biti bolje nego protivnik i da će biti dovoljno da osvajanje bodova.